Nisam siguran da li moj posao može da se nazove istraživačkim radom, ali ja volim da istražujem gde god me put odvede. Danas su to ponovo Žabalj i Temerin, jer mislim da sam pronašao još nekoliko zanimljivih domaćinskih priča i da je vreme da krenemo u novu avanturu. Stari umetnički zanati su nešto što lagano i neprimetno odlazi u zaborav, ali na svu sreću postoje ljudi koji se sa time ne mire i čuvaju ih za sve nas. Sledi priča o intarziji koju priča Dušan Rakić iz Temerina. Dušane, mistična reč intarzija. Ja mislim da puno ljudi ne zna o čemu se tu uopšte radi. Šta je intarzija? Zaista puno ljudi ne zna i zaista jeste misterija, kako kažete. Ja je doživljam i kao magiju. S godinama, već decenijama, baveći se zanatom, već sam počeo sad u posljednje vreme da je nazivam hirurgijom drveta. Jer se bavim, osnovni alat s kojim radim jeste drvo, odnosno skalpel. A nekako i povezan s nekim mladalačkim snom, željom da studiram medicinu, da se bavim hirurgijom, pa sam se nekako pronašao u hirurgiji drveta i zaista osjećam koji je to mukotrpan i zahtevan posao hirurga raditi, jer treba pratiti tu suptilnu teksturu drveta, kao što oni moraju organizma. A inače, intarzija u nekom užem definisanju je tehnika dekorativne ili finalne stolarije, a u širem smislu i u opisnijem smislu jeste grana primjenjene, jedan deo primjenjene umetnosti u rangu sa vitražom, mozaikom. I zanat i umetnost i zanat, u suštini ja imam utisak u nekom svom životnom iskustvu da svaki zanatlija, odnosno svaki umetnik prvenstveno i pre svega mora biti zanatlija, da ovlada svojim zanatom. Posmatrajući davno u nekim studentskim danima izložbe u stanu gospodina Veličkovića pokojnog, vidio sam koliko on u suštini savladava u svojim etapama taj zanatski deo da bi postigao to zrnce umetnosti kojem svaki zanatlija, umetnik ili umetnički zanatlija teži, a to je to zrnce umetnosti koje se doseže ili ne. I to mu sad onda dođe ili zanatska umetnost ili umetnički zanat. Pa formalno se definiše, odnosno na sertifikatu državnom koji posjedujem, za izvrsnost bavljenja umetničkim zanatom, tako je klasifikovan. Stari zanati, jedna grupacija, umetnički zanati i proizvodi tradicionalne umetnosti. Dobro, sad, gde je Dušan učio zanat? Učio je od svog kućnog prijatelja, odnosno očevog kolege sa posla, još davne 78. godine, kao dečak, kao osnovac sam naučio osnove zanata. On me u stvari naučio osnova zanata i kao izvrstan pedagog rekao je to su elementi, to su osnove koje su krajnje jednostavne, a dalje je samo stvar tvog senzibiliteta, tvoje ličnosti, kako ćeš ti u kom pravcu razvijati. Evo, razvoj traje i dan od danas i osjećam da još nisam dosegao ono što želim da dosegnem u ovoj tehnici, bez obzira što sam na stotine, možda hiljade radova do sada izradio, što iz hobija, što poluprofesionalno i sad profesionalno kao vlasnik zanatske radionice vlastite. Dobro. I ono što me zanima, je li postoji škola nekakva, ajde kod nas za početak, za taj zanat, za tu veštinu? Pa u većini zemalja, pa samim tim i u Srbiji, ne postoji škola za to. To je stvar nekakvog ličnog izbora, za ono što sam rekao, ličnog senzibiliteta koje čovjeka opredeli drvetu ili furniru ili kamenu ili staklu ili već tkanini, s kojim se zanatom bavi. I za većinu zanata zaista i ne postoje škole. Znam za škole u Evropi koje se nalaze u Parizu i u Firenci, koje se delimično ili potpuno bave izučavanjem, studioznim izučavanjem te zanatske veštine, ali ovdje u zemlji nema i sve prepušteno nekom ličnom dosezanju. Sad još jedno laičko pitanje.
na ovim vašim radovima, vidi se različite boje, to je prirodna boja drveta. Apsolutno. Tu nema bojenja. Ima u tradiciji, znači od 15. 16. 17. naročito u potonjim vekovima su se furniri koji su bili deblji tada, milimetar do 4 milimetra, zvali blind furnirima i od toga je rađen nameštaj ili enterijeri. Je i bojen, odnosno bajcovan. Međutim, ja to ne volim. Smatram takođe da je to grešenje o prirodu, jer vrste drveta koje posjedujem iz najrazličitijih kraja sveta, od Novog Zelanda do, ne znam, Južnoafričke republike ili Meksika, posjeduju takvu prirodnu lepotu da je ogrešenje narušiti taj prirodni sklad, bez obzira što u furnirima ne postoji plava ili zelena boja. Smatram da se taj nedostatak može kompenzovati određenim nijansiranjem i određenom umešnošću, odnosno zanatskom veštinom, da se nadomesti taj nedostatak kolorita. I Bogu hvala, uspevao sam, bar po mom utisku, do sada i utisku klijenata, odnosno posmatrača mojih dela. I koliko je teško doći do tih, hajde kažem, pretpostavljam da tu treba i malo egzotičnih tih... Naravno, što je egzotičnije, to je... A što je egzotičnije, to je i skuplje. Tako da je teško dopreti da izuzetno... Ja sam za neke vrste furnira čuo da kvadratni metar košta i 250 evra, recimo od sekvoje, od korena sekvoje, što je meni prilično teško dobaviti. Daleko rastu te sekvoje. Da, ali u današnje vreme je sve blisko. Dobio se, evo recimo, moj nekakav internet poznanik, jedan Izraelac koji živi na Novom Zelandu, u 2 koverte avionskim pisom poslao mi komade furnira nikog lokalnog drveta koje se zove, ako se ne varam, Rimu drvo. I još ne znam gde da ih upotrebim, toliko su prelepi bojom, kao bela kafa. To je kao onaj poklon što, kao kad dobijete set nekih lepih šoljica, pa one stoje u vitrini, a redovno se i sad čekaju tu neku... Čekaju, da, priliku. Jeste, bukvalno tako. Sad, okej, putuje furnir i do vas, ali ovo vaša umetnost i zanat, da nastavimo da to tako zovemo, je i vas slala na putovanja i imali ste priliku da uz pomoć vašeg rada, odnosno zbog rada, putujete, upoznajete druge kulture, predele, ljude. Pa u tom smislu sam i zahvalan ovom zanatu što me na krajnje nepredvidljiv način odveo na krajnje nepredvidljiva i neobična i egzotična mesta. Ovo je našoj sredini prilično nepoznata. Vi ste takođe proputuje, pa znate koliko ljudima su neka kulture, nekakvi obič, nekakve predeli uopšte strani. Kao što su i meni bili prvim pozivom, recimo 2014. godine, odlaskom u Oman, poznavao sam arabijsko poluostrvo na osnovu nekakvih opštih imena koje se ističemo u životu, reportaža koje smo gledali, ali suočavanje sa tom, to bukvalno mogu reći, civilizacijom, pogotovo omanskim stanovništvom koji je nekakva najliberalnija grupacija u okviru islamskog, muslimanskog sveta, bilo je čudesno. Sad imam jedno pitanje koje mi je sad bukvalno palo na pamet. Kako ljudi koji žive, Oman je suštinski pustinska zemlja, kako oni doživljavaju vašu umetnost, vaše umeće, obzirom da se bavite drvetom koje je kod njih, pa mislim, retko? Moje ushićenje je bilo što oni su delili moju ushićenost i opčinjenost drvetom. Oni su u deficitu sa vegetacijom, kao što kažete, kamen, pustinja, vrelina, more, to je sve što je palma, to je jedino I upravo ono što ljudima manjka, to i cene. I oni izrazito cene radove urađene u drvetu, bilo kojoj tehnici. I bila im je toliko intrigantnija moja tehnika, jer se s tim nisu susretali. Kao što se retko susreću iz drveta, pogotovo ne s jednom tehnikom koja se zove intarzija. Naravno, sa prijateljima koje sam tamo stekao, koji su posredovali u nekom prevođenju, stekao sam neverovatna iskustva u priči sa njima. I prvih dana u tom boravku, nekom 20-dnevnom u Omanu, su rekli da se bavim hašeb tehnikom drveta. I to su izgovarali bukvalno sa tom nekom poštovanjem, da sam zanatlija hašeb tehnike. Pa dobro, evo, ja vam se zahvaljujem pre svega što ste na neki način ambasador naše kulture, ambasador svog zanata i umetnosti i što jednostavno sam imao priliku
da eto, upoznam makar delić toga, a možda i nekog inspirišemo da se malo zainteresuje za ovo što Pa ja se nadam da neko može, kao što sam ja davnih godina bio inspirisan, trudim se da nekakvim delovanjem ličnim prema institucijama, ustanovama to postavim, ali to je u mnogo smislova Sizifov posao. To ne jest. postoji sklonost ranije je postojala, zato što je ranije postojala umetnost življenja u ljudima. Sada smo sticajem prilika ovim nesretnim decenijama u kojima živimo i materijalno i duhovno siromašeni gledajući da preživimo. I onda je to što se zove ars vivendi, ono što se zove umetnost življenja u nekom potpuno drugom planu. Je na nama koji se ovim bavimo je da nametnemo i tu priču iznova da bi ona došla, zato što pazite, onaj kult plastike, metala, aluminijuma 70. godina, to je bilo obesličavanje sveta. Srećom se ponovo počelo vraćati manufakturnom radu, ručnom radu, odnosno za manufakturnim zanatskim veštinama, koje jedine mogu tu malu dečicu do mladih ljudi da usmere ka kreativnosti. Ja ne verujem da može tipkanje po touchscreenu toliko da ih kreativi kao što može. Evo, ovo je sav. Znači, u svim ovim čudima nekakve nanotehnologije, cyber tehnologije, IT industrializacije, visoke industrializacije, serijske proizvodnje preko CNC, laser mašina, ovo je u suštini osnovno oruđe kojim radim. Znači, skalpeli, ruke i nešto duha koji čovek u sebi posjeduje, sva osnova za izražajnost i ništa više. Ja mogu kao bilo koji cyber nomad bilo gde na svetu da radim sa jednom fasciklom furnira i crteža i sa ovom kuticom sa skalpelima, mimo sve tehnologije na ovom svetu. Znači, kad nestane struje, bit će intarzije? Biće, ako bude nas. A to ne zavisi samo na nama, jer ne može se zasnivati samo na entuzijazmu ljudi koji se ovim bave. Pa dobro. Očekujemo i neku podršku. Sad, da li će uslediti na nama da radimo, sad sve ostalo je u sferi da, viših sila. Viših sila, bukvalno tako, da. Dobro, nadamo se da će više sile da se pokrenu u pravom smeru i da ovo zaista da se raširi. Ok, ne mora mnogo da se raširi, ali da se zna i da jednostavno neki mladi ljudi krenu malo u tom pravcu, da se oprobaju ako ništa drugo. Pa jedan je primjer iskustvo kad sam držao u osnovnoj školi, đacima 7. razreda, dvočas, kao da ih poznam sa starom arhaičnom tehnikom intarzije. Na kraju pitanja, ne znam, nastavnica mi je rekla da ako imaju šta da pitaju, pita jedan momčić, vidi se da je bistar, neki dugokosi, plavi dečkić, kaže, da li se može od toga živeti, može li se zaraditi? Sam postavio malo zatečen, postavio kontra pitanje šta ti misliš, da li se može od toga. I sad očekujući da se zbuniti, naravno, mlad tinejdžerčić. Iz momenta je rekao, mislim da ne može, kaže, to se ovde ne ceni. I to je odgovor koji nisam dobio ni od mnogo starijih. Da, pa dobro, ali dečije usta. Da. Dobro, veliko hvala na vremenu, hvala na tome što na vašem stvaralaštvu i kažem, eto, ja se nadam da ćete vi i dalje imati snage i volje i želje da radite ovo što radite ili radite sjajnu stvar. Dok god bude mogao, trudit ću se, a hvala vama što ovako retko i ovako specifičnu oblast promovišete, da kažem, i u svojoj emisiji. Hvala. Bavljenje intarzijom je sasvim sigurno umetnost, a pravljenje vina, po mom mišljenju, nije daleko.